Početnici u biznisu mogu da računaju na bespovratnu pomoć države u iznosu od 30% ulaganja, dok će oni koji se odluče na preduzetništvo u nerazvijenim krajevima Srbije dobiti subvenciju od 40% vrednosti investicija. O tome razgovaram sa Katarinom Obradović-Jovanović, pomoćnikom ministra privrede. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovi uslovi predviđeni su uredbom za podsticaj preduzetništva koju je usvojila vlada. Koliko je novca opredeljeno za ovu namenu i kakvi se krediti nude privrednicima? Ove godine iz budžeta Republike Srbije opredeljeno je ukupno 250 miliona dinara za dva programa za početnike za biznis. Prvi program koji ste spomenuli odnosi se generalno za sve početnike u biznisu i za njega je opredeljeno 100 miliona dinara, a drugi program se odnosi na žene i mlade početnike u biznisu i za njega je opredeljeno 100 miliona dinara. Oba programa bi trebalo da budu raspisana početkom sledeće nedelje i jako je dobro da evo danas imamo priliku i da ih najavimo. Tu su naravno i krediti koji su jako povoljni. Kad govorimo o tim povoljnostima, tu su i garancije. Kakve su to garancije? Ko mora da snosi te garancije? Da li je to bank ili su to druga neka sredstva obezbeđenja i koliko iznose? Oba programa koncipirane su tako da se sastoje od jednog dela bespovratnih sredstava i jednog dela kreditnih sredstava koje obezbeđuje Fond za razvoj Republike Srbije. Imajući to u vidu, sve potrebe budućih preduzetnika mogu kompletno da budu zadovoljene i to je zapravo ideja oba programa. Što se tiče kreditnog dela, kao i kod drugih kredita, on mora biti obezbeđen nekim sredstvima obezbeđenja. Imajući u vidu da početnici najviše problema imaju upravo sa tim sredstvima obezbeđenja, oba programa su prilagođena, tako da za manje kredite i iznose do 500.000 dinara mogu da dobiju, da se koriste sredstva obezbeđenja u obliku zapravo žiranta, do 1.000.000 dinara mogu sredstva obezbeđenja da budu još lakše sredstva obezbeđenja u smislu samo zaloga na opremi koja se kupuje. Drugim rečima, i ko nema hipoteku, ko nema nekretninu, može da koristi ove manje iznose kredita, a samo za iznose preko 1.000.000 dinara obavezna je hipoteka. Ko sve može da konkuriše za ovaj program? Program Početnici u biznisu usmeren je dakle za početnike u biznisu, sve one koji su osnovani tek sada, odnosno prethodne godine ili najkasnije 2019. godine. I oni mogu da generalno konkurišu ukoliko zadovoljavaju uslov da obavljaju jednu od predviđenih delatnosti. Možda nemamo sad vremena da ulazimo u sve delatnosti, ali ovo što je bitno da razumeju da gledalci jeste da sve proizvodne i uslužne delatnosti zapravo jesu dozvoljene, a ono zapravo što nije obuhvaćeno ovom programom, a postoji veliki interes generalno, jeste poljoprivreda, trgovina, transport i uslužne delatnosti koje se baziraju na iznajmljivanju, recimo, uslužne samo perionice. Ali ono što bih želela da naglasim je da ni ove delatnosti nismo zaboravili. Pre svega Ministarstvo poljoprivrede ima puno programa za oblast poljoprivrede, ali i budući poljoprivrednici, ali i svi drugi iz ovih delatnosti koji ne mogu da konkurišu na ova dva programa, mogu da konkurišu na jedan treći program koji se sprovodi već dve godine, program promocije preduzetništva i zapošljavanja koji sprovodimo u saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Tu su uslovi malo nepovoljniji, iznos bespovratnih sredstava je nešto manji, ali zato program, kažem, može da pokrije i ove potrebe. Da bi bilo malo jasnije, kad nabrajate ko sve može da konkuriše za ovaj program, da li, na primjer, mogu mikro i mala privredna društva da budu korisnici? Forma u kojoj se osnivaju privredni subjekat nije toliko bitna. Znači, mogu da konkurišu i preduzetnici, mogu da konkurišu i privredna društva. Uobičajeno, naravno, da su ona mikro i mala na početku, tako da u tom delu ne postoje prepreke, ne mogu da konkurišu poljoprivredna gazdinstva, kao što sam rekla, poljoprivreda nije obuhvaćena, sem u ovom trećem programu koji se realizuje u saradnji sa Privrednom komorom Srbije. Tako da pravna forma nije prepreka, mogu da konkurišu i takozvani paušalci, znači i programi su otvoreni za sve. U uredbi postoji jedno ograničenje, naime za osnivače koji su prvi put osnovali jedno privredno društvo, ali je izbrisano iz privrednog registra, a može i da ostane aktivno, ali se mora preneti na drugu osobu. Kako bi to objasnili? Ideja je da pomognemo početnicima u biznisu, ali takođe i onima koji su jednom pokušali nisu uspeli da imaju takozvanu drugu šansu. Zbog toga smo dali mogućnost da svi oni koji prvi put počinju biznis mogu da konkurišu, ali i oni koji su već jednom imali biznis. Međutim, da bi sprečili malverzacije, naravno, podrazumeva se da taj drugi biznis više nije aktivan, odnosno da to fizičko lice više nije u tom biznisu i onda ima mogućnost za drugu šansu.
Povoljni krediti su nova šansa za početnike u biznisu. A u kojim oblastima je do sada najveće interesovanje za pokretanje posla? Evo šta o tome kažu u Privrednoj komori Srbije. Kada govorimo o podsticanju preduzetništva kroz programe za finansiranje žena i mladih, treba reći da su ovo programi koji se raspisuju po prvi put. Oni su izuzetno povoljni, pre svega zato što je predviđeno ovim programom da žene mogu da dobiju do 35% bespovratnih sredstava, a ostalih 65% finansira se iz kredita Fonda za razvoj. Takođe, ovi krediti otplaćuju se na 5 godina. Ono što je jako značajno da istaknemo, to je da je grejs period godinu dana, da su kamatne stope 2%, odnosno 1% ukoliko je bankarska garancija u pitanju. Takođe, ja bih istakla da je preduzetnicima izuzetno značajna i ta nefinansijska podrška koja se ogleda u davanju informacija, zatim obezbeđenju besplatnih edukacija, radionica, mentoring programima i tako dalje. A Privredna komora Srbije kroz svoje usluge obezbeđuje snažnu podršku poslovanju našim preduzetnicima. Ja bih takođe istakla da smo u Privrednoj komori Srbije formirali sekciju za žensko preduzetnicu kao podršku ženama preduzetnicama, odnosno da je do kraja februara u planu formiranje sekcije za mlade preduzetnike koja će okupiti preduzetnike do 35 godina starosti, odnosno koji imaju započete biznise do 2 godine poslovanja za takozvane start-upove. Što se tiče interesovanja za oblasti za započinjanje posla, kada govorimo o preduzetnicima, tu zaista nema pravila. Oni započinju poslove u različitim delatnostima, od proizvodnje do uslužnih delatnosti. Za šta sve može da se koristi bespovratna pomoć i krediti? Koje su to? Namena sredstava je zapravo tako koncipirana da pokrije sve ono što jednom početniku treba. Dakle, mogu da se koriste sredstva za nabavku mašina i opreme, mogu da se koriste sredstva za renoviranje poslovnog prostora. Podrazumeva se da početnici neće odma kupovati poslovni prostor, ali mogu da iskoriste sredstva da ga privedu nameni i da ga urede tako da u njemu može da se obavlja poslovanje. I ono što je veoma važno za početnike, 20% sredstava može da se koristi za takozvane operativne troškove, odnosno i svi 20% mogu da pokriju delimično zakup, komunalije, troškove goveriva, pa delimične plate zaposlenih. Da li novac može da se koristi, na primjer, za kupovinu dostavnih vozila? I kojih? Da li su to polovna, da li su to nova vozila? Upravo to može da se koristi u tom smislu i za dostavna vozila, ukoliko je to u funkciji obavljanja biznisa. Može, na primjer, da se koristi čak i za autoškole, s obzirom da su tu vozila, da kažemo, osnovno sredstvo za obavljanje delatnosti, ali ne mogu da se koriste, da se generalno podržavaju transportna preduzeća, znači za prevoz putnika i robe ne, za to je ovaj treći program koji se realizuje preko Privredne komore. Kada preduzetnici dobiju pomoć i kredit, da li su na neki način pod vašom kontrolom, pod vašim nadzorom i koliko dugo ih pratite? Pre svega bih htjela da kažem da pre nego što dobiju kredit mogu da nam se obrate za pomoć. Čuli smo da Privredna komora Srbije pruža takođe podršku. Preko 17 regionalnih razvojnih agencija obezbeđeno je da svi oni koji hoće da konkurišu za ove programe dobiju besplatnu podršku da pripreme projektnu dokumentaciju. Ona nije složena, ali je za neke početnike u biznisu važnije i bitno da imaju nekog da im pomogne. Stvarno bih pozvala sve da koriste tu mogućnost. Neki se opredeljuju i da za privatnu izradu biznis planova, još 1.200 evra, ko hoće da izdvoji, mi naravno nemamo ništa protiv, ali treba da znaju da postoji besplatna podrška koju mogu da koriste da bi mogli da konkurišu. Kad ste pomenuli biznis plan, šta on treba da sadrži? Biznis plan za početnike u biznisu, s obzirom da ovo nisu neki veliki investicioni krediti, suštinski treba da sadrži najosnovnije informacije koje pokazuju čime će se taj biznis baviti, koje resursima raspolaže, šta je još bitno da se nabavi, zašto će sredstva da budu opredeljena. Sve forme se nalaze dostupno na sajtu i zaista može svaki preduzetnik da ih popuni sa svojim računovođom. Ukoliko hoće pomoć, može dobije besplatno preko regionalnih razvojnih agencija, preko Privredne komore Srbije. Takođe, preko regionalnih razvojnih agencija je moguće da se dobije besplatna podrška i za obuke, savete, mentoring. Besplatna je zato što postoji drugi program iz koga Ministarstvo privrede finansira sve ove usluge. Tako da zaista smo želeli da pružimo jedan paket početnicima u biznisu. Ali takođe je veoma važno i da početnici u biznisu, već i njih zaista se tako i ponaša, budu odgovorni. Ta sredstva se dobijaju namenski i nama je jako važno da se one upotrebe namenski. Tako da sva
svi krediti, svi posticaji koji se odobre su kontrolisani, traži se pravdanje sredstava, terenske posete su takođe organizovane najmanje dva put za svaki odobreni projekat. Nažalost, imamo i one koji se ne ponašaju tako, u tom slučaju su raskidi ugovora i ide se na izvršenje. Da ne bi došlo tih situacija, svaki problem koji se javi možemo dogovorno da rešimo, važno je samo da se svi obrate na vreme Ministarstvu privrede i Fondu za razvoj da vidimo kako, ako dođe do problema, to rešavamo, ali znači je važno da se sredstva koriste nenamenski kako bi drugi kasnije imali da ih koriste. Ako se vratimo na ona ulaganja o kome smo pričali, tu postoje neko ograničenje, koliko sam video u uredbi, za one koji moraju najmanje da ulože 400.000, a imaju nameru da taj iznos dostigne i 6 miliona. Zapravo to je rang, odnosno raspon podsticaja koje može se dobiti. Ukupno, ako gledamo bespovratna sredstva i kredit, najmanje što može da se dobije, odnosno se aplicira, je 400.000, a najviše je 6 miliona. A za uslužne delatnosti to ima nešto manji raspon? Jedino za određene uslužne delatnosti, gde stvarno zaista ne postoji potreba za većim iznosima, gde smo videli da neki pokušavaju na taj način da iskoriste veća sredstva nego što su zapravo potrebna, smo ograničili do 3 miliona. Ali to je zaista sasvim dovoljno za opremanje jednog kozmetičkog salona, zubarske ordinacije ili slično. Ko neće moći da koristi ovu pomoć? Kao što sam rekla, jedino starija preduzeća, oni koji nisu preduzetnici, neće moći da koriste ove delatnosti koje sam nabrojala. Dakle, neće moći oni koji se bave poljoprivredom, neće moći da oni koji se bave trgovinom, neće moći oni koji se bave, što se biznis zasniva na iznajmljivanju neke opreme. Bilo je reći o tome da i turizam će sada moći da... Ono što bih naglasila za one koji su ranije, dosta je bilo interesa za turizam i za ugostiteljstvo. Mi do sada nismo podržavali kroz ovaj program, s obzirom da je program početnik u biznisu, program koji se realizuje od 2016. godine, nismo podržavali ugostiteljstvo i turizam, imajući u vidu i prošlu COVID godinu i s obzirom da su te oblasti dosta pogođene, od ove godine moguće da i za ugostiteljstvo i turizam se konkuriše. Ali ja bih samo iskoristila priliku da još više ukažem na ovaj novi program koji imamo ove godine, koji je jako sličan, ali zapravo za žene i za koji imaju biznise mlađe od 5 godina. To su dva programa. Da, to je drugi taj program, koji je zapravo dosta sličan ovom programu o kome smo pričali, ali je još malo povoljniji u smislu da je iznos bespovratnih sredstava malo veći, a kredita malo manji. Za njega mogu da konkurišu žene, mogu da konkurišu mlade od 30 godina, znači žene sa biznisom mlađih od 5 godina. I za ovaj program je specifično, s obzirom su prepoznati da su ovo ciljne grupe kojima je podrška najpotrebnija, da smo pripremili paralelan paket kompletne nefinansijske podrške, da možemo od samog početka do kraja da platimo te privredne subjekte, bez obzira da li se oni obrate ili ne, da imaju obezbeđen i mentoring i podršku za pripremu biznis plana, consulting, drugim rečima da uvek imaju da pozovu nekog na telefon kad se nađu u problemu. Da li se zahtev za dodelu bespovratnog novca podnosi istovremeno kada i zahtev za kredit? Naravno, pokušali smo da optimizujemo program da što lakše bude korisnicima. Oba zahteva se podnose u Fondu za razvoj. Istovremeno, zapravo to je jedan objedinjeni zahtev, pa mi onda svako od nas gleda one podatke koje su mu potrebni. Iskoristila bih priliku samo da pozovem i sve vaše gledalce koje se bave preduzetništvom, razmišljaju da krenu u preduzetničke vode i traže neke koje su raspoloživi vidovi podrške, da obavezno posete sajt preduzetništvo.gov.rs. Na njemu se nalaze osnovne informacije o svim ovim programima i ne samo programima Ministarstva privrede, preduzetnicima je manje bitno da li Ministarstvo privrede ili neko drugo, već programi svih ministarstava, svih agencija, lokalnih samouprava, či želja nam je da to bude prva tačka odakle preduzetnici mogu dalje da krenu da istražuju šta je to. Ali važno je reći da već zvone telefoni. Telefoni već zvone od prvih najava da će biti novi programi, tako da eto, mi uvek gledamo naravno svima da odgovorimo i kao što sam rekla, tokom sledeće nedelje će biti raspisana oba javna poziva. Hvala vam na ovom razgovoru. Gost jutarnjeg programa, poštovani gledalci, bila je Katarina Obradović-Jovanović iz Ministarstva privrede.